tako i autom se vozimo i on se tako počeo svojim nevoljama, kukati, mukama i kaže men, i tamo prolazimo pred jednog groblja, kaže stani ovde, stani ovde. Stane on, uđemo u groblje, evo i vrijeme mi da prekinem, uđem u groblje i ja kažem njemu, znaš li ti, nije važno kako se zove, Petre, Pavle, Ivane, znaš li ti, Ivane, da ja tri puta tjedno, svaki tjedan, tri puta tjedno odem u neko groblje. Gleda on u mene. A znaš li zašto? Ja pričam s mrtvima. On gleda u mene malo, misli da sam malo... ozbiljno ti kažem, najozbiljnije, hoćeš da te naučim? Hoćeš da te naučim? Pitam ga ja. On u mene opet čudnovato gleda, ništa ne razgovara. Ja kažem, pomoćeš mi, ali moraš mi pomoći, ako si prije. Hoćeš mi pomoć? Kaže, hoću ako... Ali ti ćeš mi, ono što čuješ, ti ćeš mi reći. Hoćeš li? Kaže, hoću. Ja kažem, ali sad pazi dobro, nije to glas što se može čuti, ali se po svojoj zemlji razliježe i jeka. Isto kad ja njih upitam, isto oko ribe, kad ih u mreži povlačiš, one ovako trepere, trepere, trepere i čuješ glas. Ja kažem, sam, ja kažem, mrtvi. Ja kaže, mrtvi, a pred njih da me on čuje. Šta je to život zemaljski? Okrenem glavu k njemu. Šta kažu, šta kažu? Kaže on, ništa, ništa! Šta je to ljepota? Šta kažu, pitam ga ja. Kaže on, ništa, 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 ja čujem. Šta je to zdravlje? Šta je to dug život? Šta je to blago? Šta je to imanje? Šta su to moji problemi? Šta je to sve na ovom svijetu mrtvi? Šta je to? Ništa! Eto, zato molite mrtve da s njima razgovarate, da vas nauče šta je to život.